Nakon turbulencije u emisiji gledanje snimaka, pevačica Mijona Jovanović donela je odluku da stavi Nenada Aleksića šana hlađenje i pauzira njihov odnos. Na rano jutro došlo je do nove drame. Podsjećanje radi u emisiji, Ša pozvao Mijonu da raskine sa njim jer i dalje brani svog bivšeg momka Stanislava Krofaka. Nemoj da me ljubakaš, rekla sam ti, poručila mu je Mijona. Pa šta smo mi, šta da idem kao mumija oko tebe, upitao je Ša. Ja sam ti to već rekla, ovo nije prvi put, rekla Mijona. Znači, čekamo ko će prvi da raskine, upitao je Ša. Pa to si ti tako shvatio, rekla Mijona. Pa tako si rekla, rekao je Ša. Pa shvati, rekla Mijona. Ne možeš više sa mnom, budi iskrena, rekao je Ša. Ajde, nemoj da mi ispiraš mozak, rekla mu je Mijona. Ako ne možeš, ne možeš, nemoj da mučiš i sebe i mene, rekao je Ša. I ti si mene mučio svojim komentarima juče na debati. Usrao si mi se u sve, sad ćeš da trpiš, rekla je Mijona. Neću ja da trpim ništa, odgovorio je Ša. Onda izvoli, rekla je Mijona. Šta, kao s tobom sam, ne mogu da ti priđem, pitao je Ša. Ne ljubi mi se, rekla mu je Mijona. Šta, mjesec dana da ti budem ovdje da te ne pipnem, rekao je Ša. Čekat ćeš i 4 mjeseca ako treba, odgovorila mu je Mijona. Molim, u kom si ti filmu vidjela majke ti da ti ne priđem 4 mjeseca, da neću da ti budem drugar možda, upitao je Ša. Drugar ne možeš da me budeš, moji drugari me ne odrukavaju, rekla je Mijona. Dobro Mijona, hoćeš ja da ti kažem, hoće biti tako, ja hoće ti biti lakše, upitao je Ša. Reci šta hoćeš, ajde, reci, odgovorila mu je Mijona. Ako ovako nastaviš, neću biti sa tobom u odnosu, 100%, rekao je Ša. Ok, ko ti brani, radi šta hoćeš, odgovorila mu je Mijona. Ja nisam tebi drugar, nisam ti ni potrčko, odgovorio je Ša na kraju. Kako će se odvijati dalje situacija između njih dvoje, nastavljamo da pratimo, zato pritisnite dugme subscribe i budite blagovremeno informisani o svim promjenama. Također možete nam i napisati u komentarima ispod šta vi mislite o ovoj novoj situaciji.